Emisija Šetam i pričam iz Ćuprije. Eto, mi smo došli ovde. Ponedeljak je dan određen, možda sad i da posetimo jednu lepu kafanu, Starina pod jelom. Zaista me je ovaj čovjek toliko provocirao nekim objavama na društvenim mrežama, Igor Sukačev, da sam morao da dođem do njega da vidim kako je to čudo Starina pod jelom. Igore, fudbalska porodica, međutim, mi ćemo u nekoj drugoj emisiji da govorimo o fudbalu i o sinu Petru. A evo sada maltene da me upoznaš sa ovom kafanom koja mi je zaista ovako ostala u srcu kada sam gledao sve te objave na društvenim mrežama. Ovo je, ajde, samo mi kaži koji je deo Ćuprije, ajde. Pa ovo je maltene od autoputa jedno 150 metara. Lokal koji je bio onako u nekom lošem stanju. E, a bliže mi kaži koji deo, ajde sad, to si rekao 100 metara od... Pa odmah, kako da sad objasnim ovde, od autoputa ovo je deo Kruševačka ulica, tu je... E, tako, dobro, dovoljno to. Pored Kruševačkog mosta, da. Znači, ovo što si zatek ovde kada si došao, prekoliko? Da, pa tu je tačno godinu dana, taj objekat je bio mnogo napušten, onako, ja sam tražio godinama objekat da bi napravio ratnu kafanu, u gradu nisam hteo ništa da ulazim što se tiče, onako, hteo sam etno da napravim, da ima prostora, da, i da bude lokal otprilike kako Ćuprija zaslužuje. I ono što je interesantno, to je da si sa svojim sinom, a Boga mi imaš ih dosta. Tako je, pet sina i čerkicu. Pet sina i jedna čerka, dakle imalo je tu mesta da oni pomognu. Tako je, sve što vidite ovde, sve što vidite ovde, to smo uradili samo ja i moj sin, stari Mateja, i moji blizanci, i Petar koji je bio tu kad kad, pošto je fudbaler Vojvodine. I mi smo to svakog dana, deo po deo, sami iz glave smišljali, izmišljali i... Koja je bila, Igore, osnovna ideja da se ovako nešto osmisli? Osnovna ideja je bila etnokafana sa odžakljivom kaminom, da zadržimo srpski specialitet, srpsko domaćinstvo i da se ljudi osjećaju kao da su kod svoje kuće ili negde u nekoj planini, Zlatibor i tako to. Upravo i takav materijal korišćen u zakonu. Da, da, tako. Mi smo koristili samo drvo, ali ne obično drvo. Nalazili smo godinama stare grede od po 100-200 godina, čuvali. To su grede tesane, to nije videla ni jedna mašina novije generacije. Cigle, sve su stare, ništa nije novo. Kaže vam, sve smo to radili. Što se tiče kamina, on je... Kamin je radio lično, da, moj sin Mateja, koji je video kod jednog druga kako se to radi i onda je on sam uzeo to da proba i ispalo je bolje nego što radi bilo koji majstor. Dobro, zamišljeno je bilo da se prvenstveno tu služe, kada je ovakav ambijent, da se služe domaća kuhinja i da to bude u stvari neko podsjećanje na neka naša stara vremena. Ja, kao što sam rekao, da zadržimo srpsku tradiciju, da tu ima sač, da tu ima kuvani pasulj, kuvana naša srpska jela, sarma, paprika, prase svakog dana i jagnje na ražnju. Naravno, po reakciji gostiju, nisam sad ja najpametniji, ali na moje stranici se vidi svaka objava, mnogo lajkova, mnogo pohvala. Ja to kažem vam, mislim da smo najbolji sad trenutno u gradu i zadržali smo tu tradiciju, dolaze nam ljudi iz Jagodine, sa autoputa smo prvi, na Google mapi nađu nas i Portugalci, Španci i Grci i ja sam se pitao kako nađu baš nas, a mi smo novi u tom poslu, međutim Google mapa nam to dozvoljava, mi smo prvi, oni svrate tu i svaki odlazak je, svaka čast, časte oduševljeni su, slikaju, svaki ručak je prvo slikanje po 15 minuta, pa onda kreće zakuska i taj ručak i to, tako da, eto, šta da vam kažem. Za godinu dana, Igore, imali tu sugestije nekih gostiju da se nešto menjalo ili ipak ono kako se startovalo? Pa, šareno je. Ima gostiju koji je dolazio, na primjer, juče, nedeljni ručak, došli su mi ljudi, tri porodice iz Jagodine, prošli su mnogo lokala, došli su baš ovde, bili su oduševljeni. Mi služimo tu od srca, porcije su velike, kažem vam da zadržimo srpsku tradiciju i to je meni najbitnije. Nije zarada ni novac, nije ništa, najbolje je druženje i da se ljudi osjećaju mnogo lepo i ugodno u restoranu, kao da su u kući. E, reci mi, ovde ima dosta prostora, dakle ovde mogu... Da, ovde staje 120 gostiju, jeste, imamo stalno slavlja, ta slavlja radimo neobičnog malog tipa, imamo neka predjela, nešto što nema svuda u gradu, samo na tanjiru,
nego opet vam kažem, prvo se slika 5 minuta, pa onda nije to ništa izmišljeno, to svako i može, ali ipak smo mi zagrizli i uzeli smo tu tradiciju da zadržimo i puno mi je srce. Služi se vruć hleb, tortilja na plotni se peče odmah, sir domaći, pečenje, to je što je trebalo ovom gradu. Ovo što bi trebalo da obratimo vam pažnju, približavamo se prazniku 8. marta. Tako je. Dobra prilika da možda dame... Tako je, to je najlepši dan da ugostimo naše dame i da one imaju taj svoj dan kao što i zaslužuju. Je li nešto posebno organizovano za taj dan? Pa ne, mi smo tog dana, od petog smo mi stavili muziku uživo do 8. marta i nisam želeo da nikoga terećujem da nešto mora. Meni su najlepši gosti kada dođu njih 10 ili 20 ili muž i žena, meni su takvi gosti najmiliji. Znači, ulaz je slobodan, osjećate se kao da niste ni došli u kafani, možete da popijete jedno piće i da se proveselite i idete kući. Niste u obavezi ništa. U većinim satnjama vezano za 8. marta, hoće li biti muzike? Pa bez muzike nije dan žena onda. Žene zaslužuju cvet, karanfil, neki lep poklon i naravno muziku i da to se ulepša da bude kompletno njihov dan. E, reci mi, godinu dana ima rada ovog restorana. Da. Starina pod lipom. Pod jelom. Da. Krasi nas ta bašta napolje i tri jele. Da, jele. Zbog kojeg sam ja u prolazu i vidio taj lokal. Reci mi, da li se još nešto planira? Ima li prostora za još, eventualno, neki još sadržaj? Jer ovo je objekat koji je na ne tako maloj površini. Pa da, radimo stalno proslave, rođendane, veselja, do 100 gostiju, 120, 70, 80, zavisi, mi radimo i od 20 ljudi, svaka zabava je ista, to bi bilo to. Ljudi su, kažem vam, uglavnom zadovoljni, mi pratimo reakciju gostiju da bi mi znali šta smo radili ovaj vremenski period. E, pošto jedan fudbaler, ovako profesionalni fudbaler, profesionalac, četiri sina su još ostala i dobro, čerka je mala. Najmilija. Znači, ovo otprilike liči na jedan porodični dom, porodični biznis, samo još malo neka radna snaga ima upliva ovde. Radimo svi, deca su mi sjajna, pomažu i blizanci i stariji sin i srednji sin, svi su tu uključeni, naravno i u svoje osoblje koje je prvenstveno najbolje. Nemamo nikakvih nesuglasica, tu radimo kao jedan i to je to, kad je proslava, svi smo kao jedan, znači svi za jednog i to bi bilo to uglavnom. Zar ima lepše nego ovako čuti ove reči od Igora Sukačeva kada kaže da je porodica na okupu, što se i posla tiče, sada dobro, doći će tu proširenje tih porodica. Naravno, zapamtite, svaki posao se radi porodično, kada nema porodice, nema ni posla. Ovo su najbolje reči za kraj ovog mog druženja sa Igorom Sukačevim. Hvala vam puno. Restoranom. Starina pod jelom. Pod jelom, da ne pogrešim. Osjećajte se kao kod kuće i uživajte u našem ambijentu. Igore, hvala ti lepo. Hvala vama da ste mi živi i zdravi. Želim ti puno sreće u daljem radu. Hvala puno.